Nedelja. Na mom listu pramen plan. Bože me sakloni. Šta je to? Perika gazda. Vas dvojice ne bi oprali ni Dunav ni Sava. Nemoj niko da se stidiš. Ako mene pitaš, trebalo je da ti dobiješ Oscara popularnosti. Možeš reći da je svemu kraj. Džaba gazda, njoj je to kada nam nema scenski nastup. Starogradski biseri. Nedeljom u 12.30 na RTV-u 1.